Reka bi mogla da bude okean. Ako se skrči, toliko toga ima u sebi. Ogromne, večite vode. Ali ako ikada zapne i umori se dok trči, umreće bez daljine. Umreće bez slobode. Umreće u njoj vetar. Umreće šume i žita. Umreće bokori sunca što se uz obalu pletu. Zato ne sme da stane i zato večito hita sa usnama od vode, najžednija na svetu.